reprezentacije Srbije u skijaškom trčanju. Znači, takmičari koji su stekli normu za nastup na svetskom prvenstvu. Pored ovih takmičara iz Sjenice nastupit će još i Ilić Anja sa Zlatibora i znači to je komplet tim koji će predstavljati reprezentaciju Srbije na svetskom prvenstvu u Finskoj u Lahti. Ja zaista kao predsednik opštine sam srećan i zadovoljstvo mi je danas što sam, mogu da kažem, sa kompletnom reprezentacijom Srbije u nordijskom trčanju i što imam zadovoljstvo da je otpratio na svetskom prvenstvu u Finskoj i mogu da kažem da reprezentacija Srbije, reprezentacija Sjenice je ista reprezentacija. To je uglavnom naši mladi ljudi i jedna osoba, jedna takmičarka je sa Zlatibora i ovom prilikom zaista želim im puno uspeha zato što odlaze u Finskoj, tamo gde je nastalo i nordijske discipline, nordijsko trčanje i želim im da imaju dobre rezultate, a mi ćemo našu stazu, naš nacionalni biatlon centar promovisati i dalje i to pokazuje da smo ono što smo uložili u tom centru apsolutno bili u pravu i da to daje dobre rezultate i dokaz je toga ovako veliki broj takmičara koji su osvojili norme za svetsko prvenstvo. I što vam želim puno sreće i uspeha i srećan put. Hvala. Ja sam Damir Rastić, verovatno upoznat našim stanovnicima, našim koji prate vašu televiziju, znači ne samo Sjenice nego i šire. Ovom prilikom smo ovde na prijemu, nakon čega nastavljamo put Finske u kojoj ćemo nastupati na svetskom prvenstvu. Tamo ćemo 24. marta voziti sprint disciplinu slobodnim stilom. Sigurno će biti uživo prenos na Eurosportu u 3 sata popodne. Tako da, eto, trudit ćemo se da stvarimo što bolje rezultate. Hvala. Ja sam Anastasija Vojnović. Izborila sam normu za prvo moje svetsko prvenstvo. Drago mi je što idem. Naravno, kao ja i ostatak ekipe će se potruditi da da svoj maksimum, pa ćemo se nadati dobrim rezultatima. Ja sam Inesa Zekić, izborila sam normu za svetsko prvenstvo, ovo mi je drugo svetsko prvenstvo. Na prvo svetsko prvenstvo je bilo u Švedskoj. Nadam se da u sprintu da ćemo dobri biti.